Apelacioni sud u Nišu doneo je prvu presudu kojom se utvrđuje da su rezervisti iz Niša bili diskriminisani u isplati ratnih dnevnica u odnosu na njihove kolege iz Topličkog okruga. U Nišu je kolega Dejan Tasić koji će nam reći šta ova odluka znači i da li će Dejane rezervisti sada moći da dobiju dnevnice. Zorana, mi se upravo nalazimo ispred zgrade apelacionog suda koji je zapravo potvrdio odluku Višeg suda u Nišu, a na osnovu tužbe jednog rezerviste i to na osnovu zakona o diskriminaciji. Ta odluka došla je juče i u njoj piše da je po zakonu o diskriminaciji on diskriminisan u odnosu na njegove kolege iz Topličkog okruga koji su naplatili ratne dnevnice. To sada znači da nekoliko hiljada rezervista odavde iz Niša, oko 14.500 čeka ratne dnevnice, piše tužbe po tom principu i oni će ih uputiti i zapravo će cela priča morati da se razvije u dva pravca. Jedan su tužbe na osnovu zakona o diskriminaciji, a drugi su one za isplatu ratnih dnevnica. Rezervisti ocenjuju da bi oni koji su bili 78 dana u ratu 99. godine trebalo da dobiju negde oko 275.000 dinara, što je sa kamatama nešto više od 350.000 dinara. Evo šta kažu. Poslamo tužbe za sve naše saborce vezano za diskriminaciju. Sa tom presudom onda poslamo tužbe za naplatu svojih potraživanja. Isključivo sudskim putem, nikakvi pregovori, nikakvi dogovori. S obzirom da je u Kuršumli isplaćeno odmah posle desetak dana, ne vidim razloga zašto ne bi ovde. Ako su svi jednaki, kao što kažu mediji, pretpostavljeni, onda bi trebalo da budemo i mi. Za 16 godina, ne samo ja, nego svi moji saborci, ne vidimo nikakav pomak. Šta su radili advokati, to stvarno ne znam. I evo sada smo se okupili da krenemo sa tom pričom. Nadam se da ćemo to i da ustvorimo. Da podsjetimo da se praktično na ovaj način i poštuje odluka suda u Strasburu, koji je pre dve godine odbio zahtev rezervista iz Niša, a kao glavni razlog navedeno je to da u srpskom pravosuđu još ima elemenata koji mogu da se iskoriste za pravično rešenje slučaja. Zorana? Ohrabrujuće informacije, hvala ti Dejane. Kolega Dejan Tasić javio nam se uživo iz Niša, a do kraja današnje emisije Ovo je Srbija vidjet ćete i ove priče.